Unutar planete Zemlje postoji fantastični izgubljeni svet. U tom svetu žive ratnici koji jašu na paucima i hrabro se bore protiv zla. Kada zlikovci napadnu, čuje se glas: pozivam sve Spider Raidere! Prvi utisak. Kakvo letenje! Huntere, pogledaj ovo. Još malo pa stižemo kući. Dobrodošao u kraljevstvo Arakna. Fantastično! Znači, ovo je kraljevstvo Arakna. Pa nekako je ružičasto. Nije važno, navići ćeš se. Ovdje žive Spider Raideri i tu se treniraju, Huntere. Šta kažeš? Da te provede kroz grad, znam da će ti se dopasti. Važi, zvuči super. Ne preskočite. Mrzim gužve. Treba ti prostora? Nema problema. Huntere, podigni svoj okovi i uzvikni pauk unutra. U redu? U redu. Pauk unutra! Gde sam? I Senko, kako ti se dopada prostor okova? Ovo je prostor okova. Čuo sam da je tu jako čudno, a u stvari je jako udobno. Da. Ovdje je spakovan pauk od 3 tone. Wow! Ovi okovi su strava! Govoriš kao pravi šampion. Venera, hoćeš i da se pridružiš Senki? Naravno. Venera, pauk unutra! Pa, idemo. Važi! Misliš li da su spremni za mene? Nema šanse. Znači, ovo je unutrašnji svet, isto kao gradovi kod mene kući. Samo što su potpuno različiti. Morat ću malo da se naviknem pre nego što se uklopim. Volela bih da saznam više o svetu iz kojeg... Hej! To baš dobro izgleda. To... Hej, šta je ovo? Huntere, to je voće. Super! Kada bi ti mozak bio veliki koliko i stomak, bio bi genije. Pusti me! Ja sam Spider Raider u razvoju. Moram da jedem da bih se borio protiv buba. Bole me leđa od tebe. Niko ne voli gunđala. Huntere, brukaš me. Hajde, idemo. Ovo će biti zanimljivo. Vratila se korona šampion, kapio! Otvori se! Wow! Zamak Arakna. Ko je to? Nešto nije u redu. A? Ništa, dobro sam. Pozdrav! Šampion korona! Dome, slatki dome. Hvala, hvala. Uvek te ovako dočekuju. Navikla sam na to. Meni je to sve tako novo, da se
plašim da ne ubrljam. Ne brini. Ovo je soba za trening Spider Ridera. Ovdje ćeš provesti dosta vremena, Huntere. Kao velika teretana. Mora biti dovoljno velika da bi paukovi mogli da treniraju. O, da. Sad moraš pustiti senku iz okova. Huntere, reci senka napolje. U redu? Senka napolje. Znači, ovo je dom Spider Ridera. Korona, ko su tvoji prijatelji? Ja sam borbeni pauk Senka. Pauk Senka? Čuo sam priče o tebi, o tvojoj hrabrosti i junaštvu. Priča se po celoj Arakni. Usamljeni pauk ratnik. Meni niko ne treba. Da, verujem ti. Ti spadaš u najmoćnije paukove koje sam video. Baš si srećan što imaš takvog saveznika. Hvala. Prinče Lumen, prestanite da budete misteriozni. To nije kulturno. Prinče. Bojim se da je tako. Nismo se zvanično upoznali. Zovem se Princ Lumen, vođa Spider Ridera i vladar Arakne. Dobrodošli. Da se poklonim? Samo ako nameravaš da čistiš pod. Ovaj lik je princ. Baš mi ne deluje kraljevski. O, princ Lumen je pun iznenađenja. O, prinče Lumen, tu ste. Pa, vidim da imate posetioca. Lepa frizura. O, baš sam nekulturan, zovem se Igneus. Dobrodošao u zamak Arakna. Ja sam Spider Rider i to je jedan od najmoćnijih. Zdravo, Igneuse. Da te upoznam, ovo je Hunter Steel. Hunter je novi Spider Rider. Spider Rider? Teško mogu da poverujem u to, Korona. Njegov način oblačenja i maniri su mi nepoznati. Odakle je došao? On je zemljan. Šta kažeš? Zemljan iz poljašnjeg sveta. Loš predznak. Prinče Lumen, bilo bi suludo pustiti ovog dečaka u naše elitne redove. On je zemljan i nije Spider Rider. Kakva šteta. Jej, to nije fair. Mislite, gotovo je pre nego što je i počelo. Vi ste veći krelci od onih insektida. To je uvreda. Izvini se, zemljane. Nema šanse. Možda sam zemljan. Ali nisam siledžija. Usudio se da uvrediš Spider Ridera? Hej, metoglavin, ti si mene uvredio. Čekaj, Igneuse. Hunter je Spider Rider. Svidelo se to tebi ili ne? Nosi okovi, pronašao je svog pauka Senku. Čuo sam za borbenog pauka Senku. Velika je greška što si odabrao ovog dečaka za partnera. Nedostojan si. Nedostojan. Priče o tvojoj veštini su očigledno samo glasine. Isprati ove uljeze. Odbijam da odem. I ja ostajem. Ne prihvatam tako okrutan sud bez odgovarajućeg testa moje moći. Vi to mene izazivate. Nego šta? U redu ako insistirate. Imaćemo zvanični meč. Da, Meč? tako ćemo zasigurno znati da li si Spider Rider ili se samo pretvaraš. Dogovoreno. Uradimo to. Prihvatam. Dobro, za 2 dana ćete se suočiti sa Igneusom u areni. U redu? Igneuse? Tu sam da vam služim, prinče moj. A sad moram da idem. Još uvek imaš vremena da pobegneš, zemljane. Da bežimo od tebe. Ne plašim te se ja. Bojim se da si u pravu. Dečak kojeg si videla je zemljan. To je jako loš predznak, moja princezo. Jako loš. Pitam se, Šta se pitate, princezo? da li je to loše za nas ili za njih? Znači, još uvijek ne možeš da nađeš ključeve. E pa to je loša vest za tebe. Izvinite, Bogomoljko. Ključevi proročišta se ne mogu zauvek kriti. Možda će te zanimati da je novi Spider Rider došao u Araknu. Zapravo to može pomoći našim planovima Buboliki. O da, velika Bogomoljko, da.
kreneš, zemljane! Pokazat ću ja tom snobu! Ha! He! Ha! Ha! Ove veštine nisu samo glasina. Ha! Baš sjajno što tako vredno vežbate, ali da li vam je palo na pamet da bi možda trebalo zajedno da vežbate? Ja se borim sam! Slušajte, Pauk i Jahač moraju raditi zajedno kao tim. Vaša istinska moć potiče od veze između vas. Odvojeno vežbanje je samo gubljenje vremena. Meni ne treba ovaj zemljan da bih Igneusu pokazao svoju moć. Pa ni meni ne treba pomoć odvratnog pauka. Nisi ni trenirao, a nemaš ni manire i disciplinu. Idi jedi muve. Pa, Igneuse, Nije spreman. mora biti. Žao mi je što si morao da budeš takav prema njemu. Nije mi bilo teško. Insektidi postaju sve moćniji. Uskoro će biti rata, bojim se. Postati Spider Rider bez odgovarajućeg treninga bi značilo propast za zemljane. Onda je na nama da se pobrinemo da Hunter nauči svoju lekciju. Dobroveče, ti si zemljan šampion. Ko si ti? Čujem priče o tebi, znaš? Sutra ćeš se suočiti sa Igneusom. Znam. Možeš li da pobediš? Mislim da nemam izbora. Onda sigurno želiš da postaneš Spider Rider. Odrastao sam slušajući priče o unutrašnjem svetu od dede. Sada kad sam konačno našao, ne mogu da se vratim bez pokušaja da postanem Spider Rider. Samo ja i nisam neki šampion. Nisi. Ali nisam ja kriv. Pauk koji treba da bude moj partner je tvrdoglav kao magarac. Ne voliš ga. Ne, samo me provocira. On je pomalo kao ja. Treba da mu kažeš to. Šta da mu kažem? Kako se osjećaš? Istina je moćna. Kao magija. Huntere, ustani. Rekla sam ustani. Zdravo! Šta se dogodilo s onom devojčicom? Znaš, nikad nećeš postati šampion ako dugo ostaješ na polju. Znači, upoznao si neku devojku? Pa... Ohladi malo za ljubljenko. Ovo neće biti lepo. Jesi li spreman? Da! Moć pauka! Spider Rider! Moć pauka! Spider Rider! Znači, možeš da dobiješ oklop, impresivno. Dozvoli da ti predstavim svog partnera, Flamenka. Ne možeš ti protiv njih, Hunter. Povuci se, a ja ću se sam suočiti sa njima. Ovo će boleti. Vreme je za lekciju broj 1. Huntere! Ustani! A sada se suoči sa pravim... Flamenko! Flamenko, ja ću da te ugasim. Puno
nećemo viđati ovakvih stvari. Nikad ne odustaj. Ako se ne udruže, nemaju šanse da savladaju Igneusa. Nikada ne odustaj. Igneuse! Igneus i Plamenko se ne povlače. Lekcija mora biti naučena. Nećete pobediti! Huntere! Zar ne želiš da Hunter postane Spider Rider, Igneuse? Reci mi, bojiš se da će postati bolji od tebe? On ima duha. Ali to mu neće pomoći ako ne bude spreman. Spreman da zagrli svoju sudbinu i postane šampion. Huntere! Senko! Neću odustati. Ni ja! Igneuse! Onda neću više da vas mazim. Spremi se, Plamenko! Ne, Igneuse. Huntere! Senko! Morate da se borite zajedno! Ne, ja sam borbeni pauk. Ne treba mi niko. Ni ja nisam nikome potreban. Celog života se borim sam i tako će biti i danas. Senko! Tačno je. Ne možemo pobediti odvojeni. Suviše su moćni. Ali kako da nateram Senku da me shvati? Onda mu reci kako se osjećaš. Istina je jednako moćna kao magija. Ne mogu. Ali ne želim da izgubim. Želim da pobedim. Senko, možemo da ih pobedimo. Možemo da ih pobedimo zajedno. Partneru, molim. Ne mogu bez tebe, Senko. Trebaš mi. Ja? Tebi trebam? Da! I ja hoću da pobedim u ovom meču. A da bih uspeo, trebaš mi ti. Tako je! Idemo, Huntere! Idemo! Spider! Ajde! Napad! Krećemo! Moć pauka! Ovaj meč je sada završen. Šta? Nije proglašen pobednik. Ovo je bio meč za dokazivanje vaše moći, jel tako? To ste i uradili, jel tako, Igneuse? Tako je, naročito ovaj poslednji timski napad, to je bilo impresivno. Opustite se, hteli smo da vidimo imate li šampionskog duha i oboje ste ga danas pokazali. Nema sumnje da ste vi zaista Spider Rideri. Huntere, uspeo si! Jesam! Znači, moja magija je uspela. Hej, to si ti! Huntere, jesi li upoznao princezu Iskru? Ti si princeza? Da, ovo je moja mlađa sestra. Ona je naš najmlađi Spider Rider. Spider Rider! Ja sam Iskra, a ovo je moj partner Hotarla. Zdravo! Drago mi je da smo se zvanično upoznali, Huntere. Narode Arakne,
Danas je istorijski trenutak. Drago mi je da kažem da se novi hrabri Spider Rider pridružio našim redovima. Hunter Steel i borbeni pauk Senka. Zajedno ćemo se boriti da bismo zaštitili celu Araknu od uljeza insektida. I dalje mrzim uže. Pozivam sve Spider Ridere!